Pozdrav, dobri moji. Evo me na jednom lepom mjestu koje bi ladno moglo da se nazove raj na zemlji što se tiče nas ribolovaca. Sticajem nekih okolnosti, našao sam se kod našeg distributera Traper, prihrana, aditiva i svega ostalog vezano za ribolov. I dobio inspiraciju da podelim svoje impresije sa vama. Pošto je Traper novo nešto kod nas na tržištu, nedavno, par mjeseci, tek zaživjelo, pošto je to brend koji je nepoznat u Srbiji, nepoznat je u 95% slučajeva, 90% vas ne zna o Traperu ništa, ja sam našao za shodno i dobio želju da podijelim sa vama moje iskustvo u vezi sa ovim brendom i da vam se na neki način upoznam sa svime što ovaj brend ima da ponudi. Moju priču ja ne mogu da počnem tek tako, znači ovo nema smisla da bude samo reklama. Ovo ima smisla da ja vama pričam sada nešto što opet sam hteo davno da uradim, ali nije se našla zgodna prilika. Ovo je sad idealna situacija i ja sam baš raspoložen da vam pričam o prihranama. Koliko sam upoznat, na našem području, znači u području Srbije i regiona, ja nisam našao neki adekvatan video na tu temu, da je neko hteo da priča na taj način o prihranama. I želim da podijelim sa vama svoje iskustva. Sve što budem govorio su moja iskustva, sve što budem govorio u vezi samog Trapera, što ja nisam uspeo do sada da istestiram i propustim kroz svoje ruke, postarao sam se da skupim informacije od kompetentnih ribolovaca iz Evrope, tačnije istočne Evrope, gde je Traper lider na tržištu ribolovne opreme i posebno prihrane. Tako da, trebali bi da počnemo otprilike sa nekim opštim stvarima. Kako ja doživljavam prihrane, kako sam ja razmišljao o tome i na koji način sam izvodio zaključke o ulozi prihrane. Recimo, pretpostavite da svi mi imamo neka pravila ponašanja. Ta pravila ponašanja su ili stečena okolnostima koje nas okružuju, ili jedan deo toga već dobijamo po rođenju, znači genetski. To važi za sav živi svet, to važi i za ribe. Polazeći od toga, ja sam napravio neke zaključke koji su definitivno tačni i koji su početne tačke iz kojih sam dalje pravio razradu i pokušao da shvatim važnost svega ovoga što vi vidite ovdje ispred nas. O čemu se radi? Naime, i riba, zavisno od vrste, govorim generalno za sve slatkovodne ribe, zavisno od vrste, da li je grabljivica po našem rangiranju ili je u klasi mirnih riba opet po nekom opštem rangiranju, mada su moja lična mišljenja drugačija, jer ja lično mislim da su sve mirne ribe osim tolstolobika grabljivice. To mogu i da objasnim. Svaka od tih ribica koje mi smatramo mirnim ribama se hrani i životinskim komponentom, samim tim ona je lovac jer traži tu hranu. Isto kao što smuđ traži svoju hranu, som svoju hranu, tako i šaran, deverika, protviš, bodorka i mrena, skobalj i tako dalje. Svi oni koji se hrane i životinskim komponentom su, u krajnjoj liniji, u nekom različitom stepenu grabljivice. Dalje. To je jedna od pozicija. Druga pozicija je da sam došao do zaključaka da kao i mi ljudi i kao sav ostali životinski svet
I kod riba važi jedno pravilo da sve što ih ne poplaši, zainteresovat će ih. Znači, svaka promjena u njihovoj sredini, svaka promjena u, bukvalno u, oko njih neposredno i posredno, znači i bliže i dalje, koje oni mogu da osete, ribe koje mogu da osete svojim čulima, izazivaju reakciju kod te ribe. Ta reakcija može biti, znači, isto kao kod nas ljudi, može biti da se uplašimo, može biti da ostanemo ravnodušni, a može biti da se zainteresujemo i da poželimo da vidimo šta se to tamo dešava. S čim bi to uporedio? Dobro, kasnije ćemo doći do tog poređenja koje je vrlo ovako simpatično po meni. Pekara je u pitanju. Tako da, sve ovo što vidite ovdje na stolu, sve ovo što mi koristimo u svojim ribolovima, bez obzira na tehniku ribolova, znači da li je to feeder, da li je to plovak, da li je to bilo koja dubinka obična ili tako dalje, štek ili koja tehnika, bolognese, taj princip je isti. I svi mi u tim svojim ribolovima, znači, koristimo neku određenu osnovnu opremu i pomoćnu opremu. Elementi koji utiču na uspjeh u ribolovu su jako kompleksni. Jedan od tih elemenata, vrlo važan, je prihrana. Koliko sam ja uspio da shvatim i koliko sam uspio da vidim po ljudima koje srećem i koje poznajem i njihov odnos, njihova razmišljanja prema prihranama, uopšte čini mi se da su svi spremni da budu oportunisti prema svemu tome. Znači, velika većina nas, ribolovaca, bi želeli da imamo sve na gotovo. Znači, da ja uzmem kesu hrane i da uzmem kutiju crvića, da uzmem pecaljku i da uzmem čuvarku i da odem i da napecam riba. Dalje od toga, vrlo malo nas ima želju da se udubi, da se upusti u tu tematiku i da napreduje u stvari kao ribolovac, da otkriva te tajne. Pošto ja nisam takmičar, nikad se nisam takmičio, nikad nisam usmerio svoju energiju i svoja iskustva u tom pravcu, ja sam svoju energiju i iskustva usmerio u istraživanje. I dajem sebi, evo vidite i sami, dajem sebi slobodu da mogu da pričam o nečemu za šta će možda mnogi od vas da kažu da nisam dovoljno kompetentan. Ali želim da vam kažem da sam uložio godine u otkrivanja tih sitnih tajni, nijansi i usavršavanja samih tehnika kojima sam lovio ribe. Tako da je to osnova na osnovu koje ide cijela ova moja priča sad. Još jedna svrha jeste da na neki način potaknem diskusiju o tome svemu, da na neki način potaknem misao o tome svemu, da se svako od vas zainteresuje u nekom domenu koji mu bude interesantan i na kraju krajeva da izložim sebe kritikama koje su definitivno moguće i koje ne sporim i rado bih ušao u diskusiju oko svih problematičnih mojih misli, a po mišljenju vas nekih određenih momaka. Pa da krenemo onda o prihranama. Prihrana kao pojam u ribolovu je jedan od osnovnih elemenata za uspjeh u ribolovu. Ništa novo nisam rekao, jel? Ali duboko iza toga se krije jedna cela filozofija, jedna cela industrija, jedna cela nauka koja proučava ponašanje ribe, život ribe, način ishrane te ribe, samu hranu kojom se ta riba hrani i na osnovu toga se formiraju
mišljenja i iskustva i na kraju krajeva gotov proizvod u obliku prihrane. Tako da, ovo što je ovdje pred nama nije zasnovano samo i isključivo samo na nekim komercijalnim osnovama, nego je zasnovano kao jedna vrlo ozbiljna tema, jedna vrlo ozbiljna, kako bih rekao, grana koja se razvija zarad nas, da nam iziđe u susret, da nam olakša ribolov, da nam pruži više mogućnosti. Prihrane, ajde ograničit ćemo se na mirne ribe, znači prihrane koje se koriste u ribolovu za lov mirnih riba su već godinama prisutne i svi smo na neki način u nekom svom razvoju ribolovačkom neosporno došli do te tačke da shvatamo da sve ono što smo mi mislili i sve ono što smo bili znatiželjni u smislu da sami možemo nešto da stvorimo svojim rukama, da sami možemo da kreiramo nešto svojim rukama, je dovelo na kraju kao rezultat, opet da se vratite na onu početnu tačku, a to je da se oslonite na ono što vam je na raspolaganju. O čemu pričam? Ja sam sam imao jednu fazu, višegodišnju fazu, gdje sam ja morao da saznam o ovim prihranama apsolutno sve što je meni bilo dostupno iz svih mogućih sredstava informacija, plus na sve to iz mog ličnog iskustva radeći sa tim prihranama. Tako da, kad razmišljam na taj način, ja sam potrošio godine vremena da ispitam svaku od tih osnovnih komponenata koje se nalaze i u ovim prihranama ovdje, da ja pokušam da pravim svoje sastave, da ja pokušam da shvatim u čemu je značaj svaki od tih komponenti, šta ona radi i kolika je važnost toga svega. Tako da sam na kraju opet došao u situaciju da shvatim da mi te radnje, znači dok ja se organizujem, dok ja nađem komponente koje mi trebaju, dok ja izdvojim vreme za pripremanje tih komponenata, u mnogo puta i u mnogo slučajeva nisam bio sposoban jer nisam imao tehnologiju kojom bi mogao da odradim nešto što mi je bilo neophodno. U još više slučajeva na našem tržištu nema tih komponenata. Znači, da dođem do samih tih komponenata, to jako puno energije i vremena odlači čovjeku. Na kraju, u rezultatu, ukupno, kad sam došao do smeša koje bi mogle da pariraju ovome ovdje, to nije ekonomski isplativo uopšte. Znači, te moje smeše koje sam ja radio su bile daleko skuplje od ovoga ovdje. Čak i od ovih najskupljih serija smeša. Tako da, hoćeš, nećeš, vratiš se na jedan stadijum gdje shvataš da je bolje prikloniti se onom carstvu koje te miluje, da je bolje iskoristiti ono što već imaš na raspolaganju, nego probijati glavom zid i na kraju opet na neki način ostati nedorečen i nezadovoljan. Tako da vam toplo preporučujem da pokušate da razmišljate tako da je ipak u samom ribolovu mnogo bolje da vi pravilno znate da iskoristite sadržaj ove kese nego da ga sami napravite. U čemu se tu radi? Radi se o tome da sama riba u opštem razmišljanju mnogih nas ribolovaca je vrlo podcenjena. Evo zašto. Ono što mi smatramo
kako se riba ponaša i ono što većina nas, da kažem, ima kao neko opšte mišljenje o ribama, je jako daleko od realne situacije i jako je daleko od onoga što se zaista dešava. Recimo, jedan od podataka koji može da ukazuje na to jeste da sam ja pronašao u literaturama, kompetentnim literaturama, znači nije me mrzilo, čak sam otišao na fakultet ihtiologije Moskovskog univerziteta i tamo iščitavao diplomske radove momaka koji su završavali taj fakultet. Znači, to su verodostojni podaci koje ja verujem da oni jesu takvi. Jedan od tih podataka je da riba u principu ima 8000 puta jače razvijeno čulo ukusa i mirisa nego čovjek. To znači da ona bukvalno može da oseti ono što mi ne možemo ni da naslutimo. To opet znači da ona prihrana koju mi napravimo i koju mi kažemo, jao što ovo miriše, to znači da kad riba oseti taj miris, ona može da ga razloži do molekularnog sastava. Znači, ne samo da oseti miris ili kad proba prihranu, kad oseti sastav, sadržaj ove kese u svojim ustima, ona može da napravi recepturu i da odredi koliko je to hranljivo, koliko je belančevina, koliko ugljenih hidrata, koliko proteina i tako dalje. I to su podaci koje su ribi mnogo važniji od onoga da li je ovo karamela, da li je ovo jagoda, da li je ovo krupna frakcija, mala frakcija i tako dalje. Opet to ide zavisno po niz faktora. Znači, čime će riba biti zadovoljna? To zavisi od toga, prvoj stepeni, ta ista riba, ako pričamo o jednoj vrsti, a trebali bi da pričamo barem o tri vrste riba koje su najčešće lovljene i koje se u stvari najviše i smatraju sportskim ribama, a to su plotica ili bodorka, deverika i deverikoidne ribe i šaran. Bilo koju od te tri vrste riba da uzmemo u razmatranje, znači u onom momentu kad smo došli da lovimo ribu na jedno određeno mesto, gde pretpostavljamo i uvereni smo da nje ima, da li ćemo je loviti i kako ćemo je loviti, ne zavisi od nas, zavisi od ribe dole. Koliko god mi hteli da budemo superiorni, koliko god mi hteli da budemo presigurni u ono što mi znamo i što mi već imamo stečeno, narađeno, riba nas jako puno puta demantuje u tome, jednostavno ono što nama fali u većini slučajeva jeste želja da se adaptiramo, želja da se prilagodimo onoj situaciji koja je trenutno pred nama. Tako da, ta riba, recimo deverika, ona ima neki svoj ciklus životni, vezan za duži vremenski period, pa vezan za godišnja doba, pa vezan za na dnevnom nivou. Što više znamo o samoj deverici, o tim njenim nekim opštim navikama, to nam je lakše da prepoznamo mesta gdje bi se ona mogla loviti, to nam je lakše da odaberemo tehniku koja bi bila, ili ako smo vezani za jednu tehniku kao ja, recimo za feeder tehniku, u okviru te feeder tehnike da odaberem taktiku kojom ću sa vrlo velikom verovatnoćom uspjeti da zainteresujem tu ribu da se počne hraniti, da dođe na moju tačku i da je ja lovim. Tako da, svi ti faktori koji se dešavaju u neposrednoj i posrednoj okolini te deverike koju ja hoću da pecam, utiču i na reakciju te deverike. Kako to da vam bolje predstavim? Recimo, bilo koja promjena vučne hranilica ili hranilica koja udari od dno ili hrana koja naglo
napravi oblak mutnog u nekoj prozirnoj vodi ili gomila crvića koji se odjednom pojave ispred nje, ona prvenstveno na neki način ne može da ostane indolentna prema tome. Ili će je to zainteresovati, ili će ostati neutralna, ili će pobjeći. E to je princip koji je toliko otišao do detalja. Znači, sve ono što mi radimo fizički, svaki od tih elemenata može da izazove isti takav efekat. I oni se prepliću. Kako se prepliću? Recimo, pretpostavimo da smo odabrali idealnu hranu, aromatika te hrane i sastav te prihrane odgovara deverici. Ona bi da se hrani. Međutim, mi pecamo na dubini od 4-5 metara, koristimo veliku hranilicu i prezabacujemo na svakih 3 minuta, 5 minuta, ta hranilica bapne od površinu zemlje, površinu vode i dok tone ona pravi šum, kad padne na dno, ona udari od to dno, ta se hrana počne otvarati. E to bude efekat koji jedan od tih elemenata može da poplaši to jato. Ili da ga poplaši, ili da ga uoprezi, da se ono drži sa strana, van uticaja toga što mi radimo, ili može na kraju krajeva da ga zainteresuje, da se skoncentriše na to što radimo. Tako da, isto je to, to su sve elementi koji utiču na uspeh ribolova, opšti elementi na uspeh ribolova. Ajde da se sad spustimo i ograničimo samo prihranama. Znači, kroz ovu priču do sad sam pokušao da vam dočaram koji su motivi ribe, koji su usklađeni sa instinktima te ribe. Znači, instinkt samoodržanja, odnosno preživljavanja je najjači. Onda ide onaj detalj koji mi vezujemo za glad ribe, odnosno za njenu spremnost da se hrani. I onda ide onaj detalj da mi budemo što bliži onome što bi ona htela da pojede sa slašću. E tu dolazi ona pekara koju sam malo pre spomenuo. Zamislite sebe da idete ulicom, odlučili ste da idete, pa ajde kažem, kroz Beograd šetate Knez Mihajlovom i u jednom momentu od te šetnje osjetite da ste malo i ogladnili. I idete ulicom i tako i prolazite pored pekare i osjetite taj lepi miris pekare. Šta se dešava? Vaša reakcija na taj lepi miris pekare i automatski ovako okrenete glavu i gledate gdje je ta pekara. Ok, znači onaj početni stadijum koji vas je inicirao da se zainteresujete na osnovu toga što ste tek malo gladni, je tu. Mi smo nanjušili pekaru, prepoznali da je to hrana, i pošto imamo već stečen refleks na to, mi znamo da miris pekare jeste hrana i tu nema, to je već podsvesna radnja i o tome se svesno ne razmišlja. Uđem u pekaru unutra, kažem dobar dan, dajte mi burek sa sirom, i ova prodavac ili prodavačica oseče parče, upakuje mi lepo to i ja uzmem u ruke kad ga zagrizem, a on masan, pa ne mogu da progutam taj zalogaj. Ili taj sir bude kiseo i nikako neće ni izgrlo. I šta se dešava? Jednostavno uzmete u kantu za otpatke, bacite to i izjete napolje. E tu je ista priča, to sve sinonimi za ponašanje ribe na našem tom nekom hranjenom mestu i na reakcija ribe na tu neku hranu koju mi njoj nudimo. Uz tu hranu mi njoj nudimo i mamce. Znači, promašio sam sa burekom, sa sirom, ajde dajte mi pitu s jabukama. I kad mi da pitu s jabukama, ja uzmem i probam je, fantastično, dajte mi još 3 pite s jabukama. Ja hoću da jedem pitu s jabukama. E, to su principi po kojima sve ovo funkcioniše. Tako po sve od te 3 nabrojane opšte vrste riba, to su principi po kojima mi možemo nešto da postignemo ili ne postignemo. Na taj način sam ja razmišljao i sebi percipirao ulogu prihrane u mojim ribolovima. Same prihrane kao po sebi
Što svi znamo, to uvek su grupisane u nekoliko kategorija, uvek su grupisane osim po cenovnim kategorijama, grupisane su i prema vrstama riba, prema tehnikama ribolova, prema nekim opštim uslovima u ribolovu, znači prema godišnjim dobima i prema uslovima vode, da li je voda prozračna, mutna ili je hladna ili topla ili tako dalje. To je već jedna cela industrija koja, moram priznati, jednim svojim delom koristi upravo te uslove i te malo pre navedene stvari da bi plasirala i onih proizvoda koje možda u mnogo slučajeva nisu ni potrebni. Međutim, ipak je većina tih proizvoda kod ozbiljnih kuća, kod ozbiljnih proizvođača, zaista osmišljena i potrebna. Znači, to su, evo konkretno kod firme Traper, oni imaju ekipu sportskih ribolovaca u tehnikama zimskog pecanja ispod leda, u tehnikama feeder, u tehnikama plovak i bolognese, da, štek i bolognese. U stvari, plovak, to možda se sve svede otprilike na jedno isto. Znači, te tri osnovne tehnike gde se koriste prihrane. I pored tih sportskih ribolovaca koji su samo deo tima, tu postoje nutricionisti, postoje kuvari, postoje kako bih rekao, ljudi koji u laboratorijama ispituju određene karakteristike svih komponenata koje se ovde nalaze ispred nas i koje su razvrstane po ovim prihranama. Tako da je to vrlo ozbiljan pristup, vrlo ozbiljan posao i bilo bi jako cinično i skeptično zanemariti to sve i mislim da konkretno što se tiče firme Traper treba da se informišemo što više o tome, jer ova firma već samim asortimanom i onim čime se ona diči, čime se ona ponosi, čime se ona prezentuje svetu, zaslužuje tu pažnju u punom smislu reči. Recimo, ja kad sam se prvi put sreo sa firmom Traper, to je period 2009. do 2011. godine, dok sam živio u Rusiji, tad mi je upalo u oči da u bilo koju prodavnicu ribolovačke opreme, kad uđem, gledam pakete sa natpisom Traper. U tom periodu mog života ja sam bio u fazi upravo onog što čemu sam vam pričao, da sam ja morao da pravim svoje smešće, da ja moram da shvatim kakva je uloga, koje komponente u toj prihrani, šta ona fizički radi i kakvu ima osobinu, koliko je sposobna da utiče na samu ribu. I pored toga, u nekim momentima sam uzimao nešto od toga asortimana koji je tada bio na raspolaganju i koristio ga kao dodatak, odnosno da oplemenim još malo ono što sam ja smešao. Nakon tog perioda, dugo vremena, ja nisam imao kontakata sa ovim brendom, sa Traperom, do recimo unazad, ja mislim, 3 godine, ako ne 4, kad sam u okviru jedne saradnje koju sam imao sa Interlandom iz Varaždina, bio u poseti njima tamo. Oni su najveća veleprodaja u Hrvatskoj, ribolovačke opreme i svega. I tamo sam se opet sreo sa Traperom i to kompletnim njihovim asortimanom. E, tad sam već iskoristio priliku, pa sam nešto od toga doneo u Srbiju. Ja mislim da ima jedan video u Bačkom Jarku
uz Van der Ende da smo koristili i testirali i trape, gotove prihrane za metod pecanja. Tako da, evo sad konačno sam došao u situaciju da mi sve to bude pristupačno, da mi sve bude u rukama i na osnovu onih iskustava koje sam do sad imao o firmi Traper i od njihovim proizvodima, mogu da vam kažem da sam srećan što smo dobili takav jedan brend ovde na raspolaganju da možemo da ga koristimo i da poboljšamo svoje ribolove.